Izgradnja jednog dela vodovodne mreže u Vojki je završena, čime su se stekli uslovi za priključenje prvih potrošača. Vojčani su na vodovodnu mrežu čekali duži niz godina, a do sada su se vodom snabdevali uglavnom iz bunara. Iskreno mnogo znači, vodovod je stvarno neophodan bio Vojki, eto, posle tolikih godina dočekali smo i to. Pa znači puno, pre svega zato što je vodovod preko potreban građanima Vojki i zato što ćemo dobiti sigurno vodu, čistu vodu, jer će vodovodna mreža biti kontrolisana. Za sve detaljnije informacije o tome kako se prijaviti za priključak na vodovodnu mrežu, svi meštani Vojke mogu da se obrate lično u direkciju javnog komunalnog preduzeća vodovodne i kanalizacije u Staroj Pazovi ili na broj telefona 022 310 680. Ovo javno preduzeće je već obavestilo potrošače da je sve spremno za prve priključke. U ulicama u kojima je prošla vodovodna mreža, naši korisnici su obavešteni o tome. Naš inkasant je podelio obaveštenja svim domaćinstvima gde postoji mogućnost priključenja na vodovodnu mrežu. U obaveštenju je detaljno navedeno šta je sve potrebno da bi se neko priključio na vodovodnu mrežu. Cena priključka je 33.298 dinara. U cenu je uključena i postavka vodomera. Ono što je u obavezi građana, to je da izvrše zidanje vodovodnog šahta i zemljani radovi pripadaju građanima. Građani koji imaju dugovanja za utrošenu vodu i dalje mogu da sklope reprogram dugovanja sa ovim javnim preduzećem kako bi svoj dug otplatili na rate, a novina je delimičan otpis kamate o kojem se dužnici mogu informisati u javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija.